Kakav divan dan za vožnju automobilom. Moj omiljeni auto. Wow, kako cool! Šta je to? Čiji je to auto? Hej, devojke, kako vam se sviđaju moje novo kola? Super su kao i ja. Hvalisavac. Hej, momci, kako vam se sviđa moj auto? Imam ideju. Idemo u naš novi challenge. Roza auto protiv crnog. Šta je Vita izmislila? Da li planira da ukrasi automobil? Napravit ću najmekši i najlepši auto na svetu. Sav roze. Da, čak i vrata. Biće prelepo. Super. Imam savršen auto, a niko nema takav. Zar nije lep? Jo. Pa, nema veze. Pokazat ću je njoj. Da, imam ideju. Ovo će mi sigurno trebati. Nikakve lepote. Evo vaša narudžba. Baš brzo, hvala. Oho, crna boja u spreju. Da, to mi treba. Sad ću pokazati ovoj devojci šta znači dobar auto. 3, 2, 1, gotovo. I još malo, ovo je najbolje auto u mom životu. Šta je sljedeće? Aha, treba zalepiti šiljci. Sada izgleda zastrašujuće. I na točkove također treba staviti. Savršeno. Što? Jel mi se čini? Wow, znači tako, jel da? U redu. Neću odustati tako lako. Spolja sam ukrasila, sad moram napraviti lepotu unutra automobila. Mnogo volim mekana sedišta. Sad ću dodati malo detalja. Dakle, roze futrola za volan savršeno odgovara. Jao, kako je mekana. Gotovo. Da, imam najslađi automobil. I naravno, kako bez tebe, druže? Divno. Dodat ću malo svetla. Stavit ću LED trak ovdje. Odličan rezultat, svaka mi čast. Alex sigurno neće imati dovoljno fantazije da me pobedi. O, šta je to? Da li je unutra napravila sve roze? Šta da radim? Aha, imam lanac. Moj volan će biti mnogo bolji. Jer će biti metalni, a ne mekani. Ostaje sad čekati da se lepo suši. Da, savršeno. Ostalo je malo lepka, tako da ću dodati još nešto. Lobanje će izgledati baš moćno i opasno. Eto, jesam rekao. I još ovdje jednu lobanju. Šta još ima? A, privezak. Super, bravo za mene. I još jedan detalj. Sada moj volan izgleda zastrašujuće. Moj auto je najbolje. Nisam se ni trudio. Vidjet ćemo šta će Vita smisliti. To je super. Što je to? Da li Alex ponovo kopira moje ideje? Da vidimo. Ukrasio je auto lobanjama? Jel mi zavidiš? Kako da ne? U mom autu ima dovoljno mjesta za sve. Čak i za mog omiljenog psa. Dobar dečko. Ponašaj se lepo. Vidi kakav auto imam. Ovdje ćeš spavati. Kakav užas. Moja beba neće moći da spava na tvrdom. Naručit ću je mekani krevet. Oho, tako brzo. Mnogo ste mi pomogli, hvala. Sad ću sve uraditi. Imat ćeš najbolji krevetac. Tako je. Vidi kakva lepota. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da jeste. Odmare ovdje. Svaka mi čast. Napravila sam odličan auto. Vreme je za cool selfie u cool automobilu. Da, baš sam lep. Više neće ostavljati stvari ovako. Uf, kakvo obezbeđenje. Dozvolite. Hajde, požuri. Pitam se šta je tamo. Novac. O ne,
To je pas, ogroman zli pas. Beži. Ko se to čuje? Šta se dešava? Nadam se da se ništa loše nije dogodilo. O ne, moja torba. Da, baš si dobar čuvar. Torba? Da, dobar dečko. Vita, izgleda da je to tvoje. O da, moja torbica, hvala. Nema na čemu. Hej ti, čuvaj moje stvari. Nadam se da se lopovi neće vratiti. Kakva dobra igrica. Ne mogu prestati da igram. O ne, baterija se ispraznila. Šta sad da radim? Da, znam. Bolje igrice na telefonu može biti samo igrice na konzoli. Čak imamo i odgovarajuće mesto za to. Ostaje samo dodati TV. O da, odlično. I konzolu stavit ću ovdje. Još mi trebaju vreće za sedenje. Da, odlično, sad se može igrati. Idemo. Oho, šta je to? Zdravo, brate. Zdravo. Pridruži se. Wow, kako zabavno, sviđa mi se. Kakva sam lepa. Šta se dešava? Da li to igraju igrice? Aha, zabavljaju se bez mene? U redu, pokazat ću vam kako se treba zabavljati. Stavit ću kutiju ovdje. Otvorit ću gepek. Stvari za žurku, savršeno. Zvučnik ovdje. I drugi ide pored. Tako je. I naravno, za pravu žurku je potrebna disko kugla. Što više svetla, to je bolje. Zato ću okačiti svugdje rasvetu. Pa, to je to. Moja žurka je spremna. Savršeno. A sad, muzika. Pogledajte kako se zabavljam. Pridružite se. Šta je to? O, cool. Hajmo tamo. Da, idemo i mi. O, ja. Došli su moji prijatelji. Hajde zajedno da se zabavljamo. Ali zašto se Alex ne zabavlja sa nama? Igra sam. To sam ja kriva. Moram da učinim nešto. Alex, hajde kod nas, bit će zabavno. Baš lepo, ali imam bolju ideju. Hoćeš li odigrati jednom sa mnom? Da, naravno. Ali pazi, nikad ne gubim. Pokazat ću ti kako treba igrati. Oho, ovo je stvarno zabavno. Hvala što si me pozvao. Nema na čemu. Znaš šta mi je rekao? Ej, vidi, nije zatvorio ormarić. Hajde da saznamo šta je tamo. Izgleda da su to neki sefovi. Verovatno u njima leži nešto dragoceno. Sad ćemo da vidimo. Ne, stanite. Jao. Gde smo mi? Izgleda da je vreme za izazov. Ja hoću prvo da otvorim svoj sef. Smeši mi se. Jao, to je gomila šarenih pop-itova. Pa to je cool. Cool? Ma to je sjajno. Vreme je da se malo opustim i smirim. Čudno, zašto su tako mekani? I miriše baš ukusno. Jao, pa to je žele. Imam ih tako mnogo. Mogu pojesti sve odjednom. Joj, ne mogu da se zaustavim. Mnogo su ukusni. Oduševljena sam. Izgleda da je ostavila jedan popit. Verovatno je to za nas. Hajde da probamo. Marš, to je moje. Joj, kako boli. Vreme je da saznamo šta mene čeka. Da vidimo. Osjećam da je to nešto mekano. Joj, to su živi crvi. Neću ih jesti. Ne želim. Pomeraju se. Ne brini, svi su odleteli. Odleteli? Svi su na meni sad. Pomozite mi. Hoće da me pojedu.
Mislim da će usisivač pomoći. Odmah ću pojesti sve crve. Čak i one koje prave brkovi na tom licu. Izgledaš baš smešno. Ali skinut ću ga, ne brini. Joj, skloni svoje usne odavde. Moram da usisam crva. Gotovo je. Da, sve je gotovo. Posebno Dijanine usne. Jel mi se smiješ? Zašto onda ne probaš sve ove divne crve? Eto ti. Jao, oni su u meni. Šta da radim? To je odvratno. Dobro, ne vrišti. Bolje pogledaj šta ti imaš u sefu. Čeka me u sefu. Neki napitak. Nadam se da se neću pretvoriti u žabu ili crva. Čudno, ništa ne osjećam. Sve isto kao i pre. Ništa se nije promenilo. O ne, nešto mi se dešava. Devojke, pomozite mi. Izgleda da je to napitak za smanjivanje. Sada sam iste veličine kao vaša ruka. U redu, vratit ću te nazad. Joj, vidi kako je slatka. Hej, čao, bijebo. Još se ujedeš. Kako boli. U redu, naučit ću te ja pameti, malena. Borit ćeš se sa pravom zmijom. Misliš da je se bojim? Brzo ću je srediti. Pitam se ko će pobediti. Još se ne zna, ali mislim da je crvjači. Već sam ga pobedila. Eto ti, ovako. Vidi, stvarno je pobedila. Nego šta ste mislili? To je bilo baš moćno. Eto sad znate kako sam jaka. Da. Ovaj put ja imam nešto ukusno, tako da ću prvo otvoriti sef. Jo, to je moj omiljeni koktel sa Marsom. Obožavam ga. Šta čekam? Vreme je da ga popijem. Čudno, zašto se ne pije? Glupa flaša. Da, kako ne razumeš to? Hajde da ti pokažem kako treba da piješ. Ti? Pa dobro. Šalim se, kako da ne? Neću ti dati koktel. Moje, i bez tebe mogu da ga popijem. Kako si pohlepna. Ali nema veze, naučit ću te ja. Značiš kako da se ponašaš sa prijateljima. Šta si uradila? Sad sam sva mokra. Mogla sam da popijem celu flašu. Mislila sam da smo prijateljice. Prestani da kukaš, neka Dijana otvori svoj sef. Šta? Riba? O ne, dobro što nije naša. Baš smrdi. Ali svejedno je moraš pojesti. Takva su pravila. I bez tebe znam to. U redu, probat ću je. To je užasno. Ne, to je iznad moje snage. Ne može tako. Neću i jesti. Kako to nećeš? Kažem ti da su pravila takva. Hajde, jedi to. U redu, poješću je. Uradit ću to najbrže što mogu. Gotovo, završila sam. Juj, šta će mi kostur? Sklonite ga za mene i prestanite da mi se smijete. Hajde, Mary, otvori sef. Vrlo rado. Šta je to? Liči na bombonu Skittles. Volim Skittles, ali zašto sam dobila tako malo? Nije loša. Kao i uvek. Zadovoljna sam. Gledajte, ove bombone sada rastu na meni. Kako je to cool. Stvarno? Hoćeš mi je dati da probam? Naravno. Super. Vidi, sad sam i ja u slatkišima. Dijana, hoćeš li ti? Ne, hvala, neću jesti vaše bubuljice. I opet ja prva otvaram sef. Mislim da se svi slažu sa tim. Takav poklon mi se sviđa. iPhone-i su dobra stvar.
Zamislite kakve lijepe slike mogu praviti sa njim. Hoću ja. Pusti mene da se slikam. Beži odavde, nemoj da mi kvariš sliku. Daj mi to moje. Hoću da se slikam. Devojke, prestanite da se svađate, dajte meni iPhone. Dok vi odlučujete čiji, ja ću da igram igrice. Kako se usuđuješ? Daj mi ga. Šta ste uradili? Moj novi telefon? Jao. Ups, sada nije u najboljem stanju. Ti si za sve kriva. Šta ste uradili? Sad mi telefon liči na slomljeno korito. Dok se ti smiruješ, otvorit ću svoj sef. Čudno, zašto je prazan? Da vidimo šta je unutra. O ne, samo ne žaba. Plašim ih se. Pomozite mi. Sklonite je sa moje glave. Dobro je. Ne treba mi ova životinja. Hajde, skači odavde. Hej, a šta ja imam s tim? Žaba je tvoja, a ja moram da je jedem? Neka hvala. A šta ako je to začarani princ? Onda ću postati prava princeza. Moram to da proverim. What's the matter with you? Jel princ? Pa i gde je? Sad je red na mene da vidim šta je u mom cefu. To je neki šešir. Šta da radim sa njim? Nemamo pojma. A šta ja da radim sa tobom, žabo? Žao mi je da ti kažem to, ali izgleda da se tvoja žaba pretvorila u kamen. Kamen? Čudno. Zašto je brown? Aha, tako je. To je čokolada. Ne obična čokolada, već mnogo ukusna čokolada. Vidim, možda tvoj šešir može i sa mojim iPhone-om to da uradi. Hajde da se znamo. Uspelo je. Kako cool. Sad imam čokoladni iPhone. To je mnogo bolje od pravog. Dakle, šešir nije beskoristan. Ali da li mogu da ga nosim? Izgleda da je sve u redu. Ne mogu da verujem. I ja sad imamo čokoladnu Mary. Hajde da joj pojedemo prste. Ne, nećemo to da radimo. Hajde da joj skinemo šešir. Kada će se vratiti nazad? Hajde da probamo. Hvala vam. Spasili ste me. Mislila sam da ću zauvek ostati čokoladna. Ovaj put nešto ukusno je kod mene. Nadam se da ću biti oduševljena. O, Nutella, obožavam je. Želim da pojedem celu teglu. Ups, izvini Clarissa, poklopac je sam hteo da ti sedne na glavu. Hej, to ne znači da me sada mora udarati u lice. Ma daj, ne ljuti se. Jako sam gladna, jedva čekam da je probam. Sigurna sam da će Nutella biti ukusna kao i uvek. Hoću ja da probam. Hoćeš, ali nećeš dobiti, to je moja Nutella. Ipak mi je ostalo malo na nosu. Super! Tebi je nos, a meni su sve ruke u Nutelli. Da, vidimo, sva si u njoj. Moram da dohvatim ono što je na dnu. O ne, moja ruka zaglavila se. Moraš manje da jedeš. Bolje pomozite mi umjesto da se smijete. Hajde, Clarissa, pomozi mi. Povuci tu teglu. Trudim se. Hajde, hajde, možemo mi to? Uspećemo. Hajde, vuci. Joj, super. Sada imamo mnogo Nutelle. Hajde da pojedemo sve. Ja sam u redu. Ne brinite se za mene. Živa sam. Šta? Jeste li sve pojeli? Kako vam nije? O, još čokolade. Mogu je jesti ovako. Cool. Dok ti jedeš, sad znaću šta mene čeka. Nešto smrdljivo. O ne, samo ne sir. Molim vas. Nažalost, to je upravo on. Ne želim ga jesti. Molim vas, poštedite me. On je tako odvratan.
Manje priče, više jedi. Ajde, probaj ga. Uj, kako gadno. Da, izgleda odvratno. Tako je. Ne mogu ga progutati. Previše je gadan. U stvari... Sve je prošlo. Super. Odlično. Hajde da saznamo šta mene čeka. Ups, mislim da treba da krenemo. Još više najboljih challenge tražite na Darada. Biće zabavno, ostanite sa nama.